Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Kristalna kuhinja i naš novi recept. Danas s vama delimo recept za sir. Pre par meseci smo podelili jedan recept za sir koji smo pravili već godinama unazad, te ste nam vi ispod u komentarima pisali kako vi na isti način pravite sa limuntusom, te smo mi želeli da probamo i da podelimo iskustvo sa vama. Kako nam je ispalo, da li smo zadovoljni i tako dalje. Potrebno nam je 5 litara mleka, koristim mleko od 3,2% mlečne masti i bit će nam potrebno 10 grama limuntusa ili to je jedna kesica. Za početak ću samo malo da stavim vode na dno kako mleko ne bi zagoralo. Sasvim će mi biti dovoljno ovako jedna mala šolja, to otprilike stavite i potom ću da sipam mleko da se skuva. Potom sam uključila šporet i poklopiću sa poklopcem i stavila sam na neku 7, 8, ne morate na najjače, odnosno ne bi trebalo, da mi mleko onako se zagreje i provri, pa ćete vidjeti šta ćemo onda da radimo. Potom kada mi se mleko malo zagrejalo dodat ću soli, to dodajte po ukusu, ali ja sam dodala jednu kašičicu do jednu kašiku soli. Vidite kako je već krenulo malo da vri, odmah ću dodati limuntus i dalje mi je na 7. 10 grama limuntusa i sada ću ovako da miješam. Evo možete vidjeti kako se već stvara sir, za svega nekih minut nisam duže miješala. Svakako možete i da vidite koliko dugo sam miješala, minut, pola minuta i nastavit ću da miješam i dalje mi je na nekoj 7, odnosno ne na nekoj nego na 7. Sada kada sam dobila ovakav sir, nakon 2 minuta miješanja, sklonit ću sa vatre i isključila sam. I još ću ovako samo vrlo malo da promiješam i sada ću uzeti sa kutlačom, da promiješam i ostaviti vrlo malo da odstoji. Evo, iako niste neki stručnjak u kuvanju, ovo će vam uspeti, u to sam sigurna, samo morate da pazite da vam mleko ne izađe iz šerpe, što se često dešava, tako da budite tu blizu. Evo, sklanjam sada sa vatre. Potom ću ovako van plotne, sklonila sam sa ringle i ostavit ću ovako 5 do 10 minuta da odstoji, pa ćemo posle da napravimo sir. Odnosno već smo ga napravili, ali ćemo da ga uobličimo. Nakon nekih 5 minuta sada ću da procedim surutku, ali ću ovako da vadim sa kutlačom i bit će nam potrebno samo jedno sito. Potom ovako sa špatulom malo da izađe surutka, odnosno da prođe kroz sito i sipat ću ostatak.
I to je to, znači u par koraka mi smo samo menjali činije kako bi, da bi mogla da negde prenesem surutku, jer treba da mi bude prazna činija kako bi stalo ostatak surutke koja je ostala u siru. Ostavit ću sada ovako minut, dva, taman dok još malo surutka ne prođe, odnosno ne izađe iz sira, tako da ćete vidjeti šta ćemo onda da uradimo. Ali ovako sa drvenom varjačom i bilo čime pritiskajte da bi izašla surutka. Potom ću još malo ovako da pritiskam da bi izašlo ostatak surutke. I to morate raditi dok je vruće. Znači dok je vruće ovako pritiskajte, nikako kad je hladno. Potom će vam biti potreban jedan tanjir koji ćete ovako da stavite kako bi pritiskao sir i kako bi se oslobađalo ostatak surutke, pošto je i dalje ima, a ne bi trebalo da ima uopšte. Ostatak surutke možete presuti u flaše iz kojih ste sipali mlijeko i tako piti i mnogo zdravo i držati u frižideru. A također jedan deo surutke će nam biti potreban za kasnije kako bi sir držali u istoj. Ostavit ću na sobnoj temperaturi ovako par sati preko noći, pa možemo ga odmah služiti. I evo, dragi prijatelji, sada smo već ostavili sir preko noći i možete vidjeti kakav je. Baš je lepog oblika u samo jednom situ. Kako možete od 5 litara mlijeka, limuntusa i soli da napravite ovako božanstven sir. I naravno mnogo zdraviji i ukusniji od kupovnog. Sada ćete vidjeti kakav je iznutra. Naravno so dodajte po želji. Možete da dodate i manje i više, koliko god volite. Mi ćemo dodati još malo soli, ali u surutku. I evo, pogledajte kakav je. Ma, fantastičan. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno mi ostavite jedan like, prijavite se na kanal i uključite zvonce, potpuno je besplatno, a nama to mnogo znači, a vi ćete time dobijati obaveštenja, odnosno notifikacije o novim videima. Pišite mi u komentarima na koji način vi pripremate sir. Ja ću vam ostaviti link u opisu profila od sira koji smo mi pravili pre par meseci i koji je dostigao mnogo lajkova, tako da možete pogledati i taj recept i vidite koji vam više odgovara. Probajte i ovaj i onaj, šta imate više u kući, da li imate limuntusa ili sirćeta, vi napravite i probajte. Sigurna sam da će vam se svidjeti i jedan i drugi. Tako da sada ću ga staviti u surutku. U surutku ću staviti i malo posoliti, naravno pokazat ću vam i kako taj proces izgleda. Ja vas do sljedećeg video recepta mnogo pozdravljam i nadam se da se družimo i u sljedećim videima. Ćao! Potom ću dodati ovako soli preko sira. To dodajte po ukusu. I sipat ću surutku. Mi smo ukupno dobili 3,5 litre surutke. Treba da sipate tako da prekrije sir, da bude dosta surutke. Sada ću ostaviti, poklopiti i ostaviti u frižider i možete već da poslužite i da jedete.